Na turski avion namenjen za evakuaciju ljudi pucale su paravojne snage u Sudanu u trenutku kada je sletao u prestonicu Kartum. U napadu je ranjen član posade. Kako je saopštila sudanska vojska, avion je bezbedno sleteo i sada se popravlja. Raniji izveštaji su tvrdili da je jedan član posade ranjen u napadu, ali je tursko ministarstvo odbrane saopštilo da nema povređenih, potvrđujući da je na avion pucano. Paravojna formacija je negirala da je pucala na avion i rekla da vojska širi laži. Naše snage su ostale striktno posvećene humanitarnom primirju koje smo dogovorili od ponoći i nije tačno da smo gađali bilo koju letelicu na nebu. Hiljade očajnih civila, uključujući oko 3000 Britanaca, utrkuju se da se ukrcaju u poslednje avione za evakuaciju iz prestonice pre nego što se prekid vatre okonča za 72 sata, piše Daily Mail. Nema naznaka da će zbog ponovne pretnje nasiljem na pisti letovi za evakuaciju biti obustavljeni, ali ministar spoljnih poslova James Cleverly juče je pozvao Britance da odu dok mogu. Inače, u Sudanu od 15. aprila traju borbe između sudanske vojske i snage za brzo reagovanje. Sukob je izbio između jedinica lojalnih sudanskom vojnom vladaru Abdelu Fatahu al-Burhanu i snagama za brzo reagovanje koje predvodi Mohamed Hamdan Dagal, poznat kao Hamedti, koji je zamenik šefa vladajućeg saveta u kojem su bila oba lidera. Njihova borba za vlast je onemogućila prelazak na civilnu vlast i izazvala strah od dugog građanskog rata. Do sad je u Sudanu ubijeno najmanje 500 ljudi, a ranjeno više od 4000. Svetska zdravstvena organizacija strahuje da bi broj mrtvih mogao da bude znatno veći. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.